Sad ide za ovaj zimski period, s obzirom kakva je energetska situacija, da često imamo isključenja struje, svako domaćinstvo normalno treba da pribavi drva za ogrev, ali kako ćemo, pitanje je sad. I do sad je to bilo teško, sada je još teže. Verujte da se niko i ne usuđuje da pokuša da ide ovim putom. I ne zna šta će da se desi ako ga sretnu ponovo. Ne znam šta sve mogu da mu natovare, da je pokušao da uradi, da odradi, da i tako to. Jer, s obzirom na sve ovo što se događa, za njih ne postoji zakon. U stvari, za nas Srbe, prema nama, kada se radi o nama Srbima, tu nema zakona, ne postoji, oni mogu da rade šta hoće, dolazeći odakle, ne iz Prištine ili odakle bilo, ovde mogu da rade sve i svašta, ovde im je sve i svašta dozvoljeno, jedino nama nije dozvoljeno da budemo svoj na svom, jedino nama nije dozvoljeno da imamo neki normalan život sa svojim familijama.